Pozorišna predstava Pevaj brate 2 izvedena je utorak 25. marta na velikoj sceni Kulturnog centra Zrenjanina. Za sledeće mi ono sa ovom ima da i odvojete, jer ćemo vam i uzeti sva ostrva, brate. I ja onda razmišljam, majke, ako Nemac dođe, brate, Grcima uzme ostrva, brate, i odnesi ih u Nemačku. Gde će ona more postoje? Za režiju i tekst zadužen je bio Stevan Koprivic, a igrali su Andrija Milošević, Milan Kalinić i Milan Vasić. Pa dobro, ja mislim da publika već zna. Dakle, suština radnje je Eurovizija u Albaniji. Srbija učestvuje, tako da suštinski ovo je jedna politički nekorektna predstava. Stvari jedan onako bunt koji je na jedan način onako dosta ajde, da se opet ponovim da kažem da je dosta nekorektan. Ovaj nije pristojan ni malo, ali je s druge strane u stvari pokazatelj neke naše stvarnosti i neke naše, da kažemo, borbe protiv tih nekih lažnih, licemernih ljudi u društvu koji stalno nameću neka pravila, sami se nikada tim pravilima ne vode, niti tako žive. Reakcije su onakve kakve glumac koji igra komediju želi da doživi, a to je znači zadovoljna publika, publika koja se smeje, publika koja aplaudira, koja je u delirijumu i publika koja se rado vraća na predstavu da je pogleda još koji put. Znači, to su sve one stvari koje komediju čine dobrom komediju. Velika sala Kulturnog centra Zrenjanina bila je ispunjena do poslednjeg mesta, a naši sugrađani su uživali u predstavi koja ih je nasmejala do suza.